pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek. Dobroveče, dobri ljudi, dobroveče, narodnjački svete, sa dugine planete, uz naš radostan muzički poklič, zaigraj, zapevaj, ali i zapoja, zadeni do duše, ako ima šta da zadeniš. Sa mnom je u studiju, poštovani prijatelji, slobodno mogu da kažem, bez imalo preterivanja, takovsko-rudnička legenda narodne muzike. E, sad ćete i videti i čuti i kako i zašto je on takovsko-rudnička legenda narodne muzike, uzor mnogima, ali baš mnogima, uzor i kao stvaralac i kao izvođač lepe narodne muzike. Na moje oduševljenje, gospodin Boris Lazović. Dobro ti veče i dobrodošao. Dobro veče, Gorane, i dobro veče vašim gledalcima, slušalacima televizije Duga. Širom sveta. Širom sveta. A evo, u ovaj mali svet ti dolaziš iz jednog izuzetno muzikalnog kraja. Hvala, Gorane, što si me pozvao. Sa rudnika da kažemo, od Gornje Milanovce. Hajde da kažemo onima koji ne znaju tvoju zadnju poštu, kako bi se reklo. Pa, ovako, tvoje rodno selo je Grabovica. Grabovica. Koliko je to udaljeno od Gornje Milanovce? 7 kilometara. 7 kilometara. To od prilike do Ivanjice skoro, da. A jeste. Toliko ima. Jeste. E, dobro. Reci ti meni sad ovako odmah na početku, kako si ti zapravo propevao i kako si zasvirao? I šta si prvo, jesi prvo propevao ili si prvo zasvirao? Nije sramota reći da sam prvo čuvao ovce. Prvo čuvao ovce i voleo frulu. I onda jedan dečko iz Vetinaca, zvao se Milan, služio je kod jednog čoveka. I kaže, slušaj Boris, pričuvaj ti ovo stado da ja odem do Milanovca grada, pošto je vašer, da kupi mene tebi po jednu frulu. I tako je da ga poslušam. I on kupi dve frule, a moram da kažem da je dedi maznuo pare tim što je služio kod njega. Za frulu. Za frulu. I dono, pa jedno 10 frula. Mi svirali, svira ja duo, ne mogu naučiti, ono slabo to ide. I dok sam jedno 5-6 dana tako, nauči da svira. I kažem on pokojno, Čale, kupi ti meni jednu harmoniku. Ma nema pojma, to je skupo. Ma šta skupo, kupi jednu malu hohnjacu da učim da sviram. I on kaže, ajde. I pozajmi Čale pare i odemo u jedno mesto kod Čačka i kupimo harmoniku. I ja od sreće jedva čekao da odem do te kuće, nisam ni večerao. A otišli biciklama, Gorane, biciklama. I ona dole žena, tog kamnikaša, umesila gibanicu. Ma čovjek da pojede, ne znam kako, ja ne mogu dokusi. Sam sreća što sam kupio harmoničicu. I krenem, pošto moje selo od gore Milanovca, ovako od Beograda sa leve strane, uz Mrdica, mi išli biciklama. Lako je ti ići dole do Semedraži, do Preljine, sa biciklom. A treba sad nositi harmoniku na leđima i da guramo biciklu. Ja vozio, vozio, došao blizu kuće. Ja kažem, Čale, ja više ovo ne mogu nositi na leđima. Teško. Šta kažeš, kaže, ja ti kupio harmoniku, ti kaže, posle 3 sata ne znam, nosiš. Dobro, spustim ja tu harmoniku, malo odmorim sa biciklom, sati kod komšinke tu. Komšinka da mi plače hleba, molim te. Rekao, ja sam gladan. Jer mi da plače hleba i sira, ja se najdem lepo, sira i hleba, i krenem do kuće.
I sav sreća sa kojim harmonika. Tako je to bilo prvo barane. Početak. Eto tako je počeo Boris Lazović, tako je počela ljubav prema narodnoj muzici, a ovako je počelo snimanje. Godine gospodnje 75. prošlog veka, Borisov prvenac, dođe mojih 5 minuta, ali početak je veoma fatalan, dragi moji prijatelji. Kad ja htedoh, ti ne htede, sad ti hoćeš, a ja neću. Evo kako je došlo Borisovih 5 minuta, zahvaljujući velikanu našem među kompozitorima Predragu Vukoviću Vukasu, tekstopiscu, malo je reći, bolje rečeno, pesniku Ruždi i Krupi i ansamblu Dragana Aleksandrića koji su te pratili na toj tvojoj prvoj ploči. Idemo. Pesma kao lek. Dakle, bio je to prvenac diskografski Borisa Lazovića, dođe mojih 5 minuta. Borise, danas mi se, kada sam objavio na Facebook profilu da ćeš mi biti gost, javio mi se jedan prijatelj iz Australije. I kaže mi čovjek doslovce ovako, pošto sam ja napisao spisak pesama koje ćemo večeras pustiti u emisiji, kaže, samo da ti kažem, dragi moj prijatelju, najzad ću otkriti i saznati ko peva moju omiljenu pesmu Dođe mojih 5 minuta, nisam je čuo 40 godina. Da, da. A pretpostavljam da si ti tu pesmu prvi put čuo na nekom radiju, je li tako? Na kom je to radiju bilo? Ko ti je prvi pustio pesmu od radija? Na Radio Šabcu. Ipak Radio Šabcu. Radio Šabac je bio poznat po željama i to. Kad sam čuo pesmu, bio sam pun sreće. Je skakao malo. A neko šta sam. Ovako kad niko ne vidi, znači, ovako nisam malo bio obražen ovako u društvu. Nego. Kako ti dođe do Predraga Vukovića Vukasa, koji je pošteno rečeno godinama bio jedan od vodećih, ako ne i vodeći kompozitor novokomponovane narodne muzike? Pa pošto sam rekao da sam malo svirao frulicu, pa prešao na harmoniku, išao sam u Gori Milasa, malo kod jednog Milasa, da učim i Kokas, isto zvao tako svirač. Onda sam malo učio da sviram kod nje. Nije to nešto baš bilo opasno sviranje, ali dobro je bilo. I onda krenem u jednu kafanu da sviram, zvao sam Mali Beograd, u Milanovcu. I dođe tu Pedo i Novica, rekao, aj, da svira i drugoj kafani. A ja se uplašio kako Novica svira, pošto Novica starija od mene, možda nije mnogo, ali desetak godina. Pa tako. Možda i manje, tako. Tako. I kaže, ja sviram, dođe Pedo, kaže, meni, šta si se bre stisko, čoveče? Rastegni se malo harmoniju slobodno. Ja odem da vidim kako oni sviraju, Novica kida, Pedo samo bije za njim. To gledam ja, sutra odem kući, pritegnem, uči. I odem u Čačak, posle jednu kafanu da sviram, posle u Guču, u hotel. Kad dođe Vukas, Predrag Vuković, Vukas i par Luci, to su dobri svirači, svirali sa tamburice i sve. I dođe i gleda u mene, ko je ovaj, znaš, gleda, pita mu gitaristu, ko je ovaj, kaže, to je jedan Boris Lazović, kaže, tek počeo da svira i tako. Nije loš. A on snimio Miroslav Radovanović, Ti žena mog života. Jeste. A ja baš, pogodno zapevam ja tu pesmu. Ja zatekao tu pesmu i zapevam pesmu. Ne igraj se, ne muči mi dušu, kaži jednom šta hoćeš od mene. Kad Vukas digao ruke ko Goran. Evo i ja sam digao ruke. Evo i ja sam digao ruke. I kaže Tomisi gitaristi da mi dovedeš Borisa Lazovića sutra kod mene kući. U Čačak. Tomica, ja pun sreće. Ko je to mi se ovaj, to ti je kompozitor Vukas. Odem ja, sam bez Tomice, nađem ulicu. Tad nije ni bilo zvonce na vratima, ili nije Vukas imao, ko zna. Ja polako uđem, Vukas spava na kauču. A otkriva nam u noga. A ja nakon malo nervoze, ubrao jednu slančicu i držao uzdjelak. I on spava. Ja po velikim prstu ponosim, polako sam s fančicom. I probu se Vukas, skoči Vukas, ko? Ti si Boris, hajde, daš. Hajde, sedem ja, uzemam gitaru, prvo u stvari donese svesku. Biraj pesme, koju hoćeš. Ja ne verujem čovjek da ću snimim ploču. A ne smijem nikom da pričam da ću snimim, možda ne snimim, šta? Ja onda polako, bira pesme, bira, a Novica Negovanović snimio pesmu 5 do 12, mi je moje. Jeste. Pesma stvarno... Čas rastanka, milo moje, to ne važi za nas dvoje.
Jer za ljubav nisam... Nikad treba gotovo. Nikad reći jest. Gotovo. Nikad reći gotovo, jest. I me se ta dovučna pjesma svidjela. I ja nađem u svjetskog luka, dođe moj 5 minuta. Ukaz. Ko je opisao ovaj tekst? Ruždija Krupa. Ruždija Krupa iz Priboja. Pa mogu li ja ovo da snimim? Kažem, a možeš. I mene je milo. Ukaz uhvati gitaru. Počne da svira. Ali ja naučio s mojim harmoniku da svira. Sam i ne običao samo gitaru. Tum, pa, tum, pa, tum, pa, tum, pa, da. Vidi Vukas, dobro je. E, sad ja, o sve sreće što mi Vukas dao tu pesmu, tad nije bilo ni kasetofa, nego moraš naučiti na sluh i reći i melodiju kako Vukas peva, kompozitor. A drugačije malo kad čuješ na radio od nekog pevača pesmu, onda naučiš lako. Ili sa kasete. Ili sa kasete, naučiš lako. Ovako on u sobi mi pevao tako i uz gitaru i ja je pošao na autobus od njegove kuće, idem pored taksi stanice i u sebe pevam. Kad ja htio da ne bi zaboravio melodiju, pa kad sam mikro, dođe mojih 5 minuta, sad od mene sve zavisi, dokaži mi da ponovo zavolela mene ti si. I tako se osvojio Vukas. Kad kao taksista mi kaže, šta se ovaj dere? Vidim ja da sam ja u sebe pevo, pa pored njih zapravo da peva. E tako ti je drugi to bio. Eto, poštovani prijatelji, bila je to, da kažemo, ulaznica ili bolje rečeno možda audicija kod Predraga Vukovića Vukasa, yes. A evo kako je snimljena druga ploča po redu i na njoj prelepa pesma, priznanje moj favorit, koji kaže ovako: ništa lepše od ljubavi na prvo je mesto stavljam, sve što mogu u 20. 21. ne ostavljam. Yes. I ovo je napisao Ruždija Krupa, Predrag Vuković Vukas komponovao, yes. A svirao maestro Branimir Đokić sa svojim ansamblom. Yes. Pesma kao lek. I sa mnom u studiju zaista prava takovsko-rudnička legenda. Boga mi, kad si pustio glas, moram da priznam da si mnogi zanemeli. Yes. I ja sam ovako u toj nekoj top listi grlate gospode nekako izdvajao Slobodana Lalića, da, Safeta Isovića, Nedeljka Bilkića, Miroslava Silnog Radovanovića. Da, ja sam u bum dao samo nadimak Silni. Ali, Boga mi, večeras tebe prosto ne znam kako bi sad oslovio posle ovakvog pevanja uživo. Kaži ti meni ovako, u ovoj pesmi Ništa lepše od ljubavi okupila se jedna velika ekipa muzičara. Jes, kako ne. Pomeri samo, ko je tada svirao u ansamblu Branimir Đokić? Šišić, Boki Milošević, Branimir Đokić. Nemo se još setim ovako svirača koji je Kitić gitarista. Postavljam Kitić gitaru da je svirao. Jes, Kitić svirao gitaru. A ko je bubnjeve svirao? Ta sam se bio, za mase nisam vratio kući. Što ono? Pa kako što, vidim ja, Šaban Šaović lupa bubnje. Šaban Šaović? Šaban Šaović, kako Šaban? Pa i čekaj, majko... svira i lupa, šta je? Svira. A ipak svira? Ne, bubnje se lupaju, ali on svira, samo Šaban svira. Ja i ipak on... mislim da Šaban zna da svira. A kako, ne znam. Znamo sve. I čoveč, ja počnem da pevam. Ništa lepša ljubavi, znaš. Kad ovaj, pa pogreši malo, ma nije zbog što ne znam pesmu, nego imam tremo Šabana. Kad Kitić svira gitaru, pa kažem mom kompozitoru Vukasu, Vukas, daj bre, neko moj bubljar otvara tu pesmu, jebe, stao više ovaj kako ti peva. Boris, ja se uplašio Šabana zbog te pesme. A Branimir ga tad vodo sasvim uvodo. Jes, Branimir je svirao skoro svaku ploču i tako. Jes, tad je, znaš, hvatali si ti poeni. Jes. Pa i Šaban malo da se ogrebe. Jer se malo završe posao i tako je. Šabačka ekipa, udružili se. Nego, ti si zaređao sve pesme u kojima si proslavljao brojke. Obično muzičari žive od reči koja je praktično sveta kategorija. Reč je i u Bibliji sveta. Međutim, ti si živeo od brojki. Slušaj, evo. Kako beše? Dođe mojih 5 minuta. Dobro, jeste. Sve što mogu pa, sve što mogu u 20. i 21. ne ostavljam. Jest. I onda si nastavljao sa 1-0 za mene. Otkud ta ideja za 1-0 za mene? Pa Vukas je, sada ti ispričam kako je to bilo. Nisam je tu pesmu uleo. Pošteno nam. Dođe Žika Radović, mislim da je on iz Kralja napisao tekst. A Žika nije ni hteo da piše pesmu.
I dođu kafanu kod me da ja sviram. Kaže, Boris, imam ja nekih pesama lepih. I nađem ja pesmu. 1-0 za mene. Ne, zdravo, zdravo, imenjače mali. Oh. Od Kvake. I pa što to nisi uzdravo? Da vidiš samo, Goran. Uhvatim ja, odem kući, napravim melodiju. Zovem Žižu Ivanović, onog što peva Nema moje čobanice. Jest. Žižu, Žiža, imam jednu pesmu za tebe, pošto Žiža ništa nije snimio, a ja sam želao da pomognem pevačima. Da mu snimim tu pesmu. Žiža Ivanović da prvi snimi, kaže yes. sinu da je ja yes. to svoj. I namežbali Žiža, peo dobro, bio mlad isto, peva opasno. E sad ja ne smijem da kažem Vukasu da sam napravio pesmu, da se Vukas naljuti. Pošto ja pevač kod Vukasa. Ne smijem da kažem za tu pesmu ništa. I Vukas mi dao 1-0 za mene. Hoćeš to da snimiš, to je za tebe, doktor za poljubce. Pa bio ovako malo nestrašan, nemiran. Rekao, ajde. Ali kad sam pošin iz Rudnik, nešto mi teško, zbog te pesme, zdravo, zdravo, njima ću malo, mnogo jača od 1-0, kao pesma. Da. I ja, polako, rekao, ću kažem, Vukas, ne vredi. I ja, zdravo, zdravo, imenjače mali, sve do danas mi se nismo znali, tvoje ime majka mi je dala, da bi me se kroz život sećala. Samo ja vidim Vuka Sajkulu na parking. Op, šta bi sad? Da te nešto pita, stani. Rekao, reci, Vule, da te nešto zamolim. Rekao, pa reci šta, da mi daš ovu pesmu. Da budem prvi kompozitor ove godine. Rekao, hoću. Nije što sam dao pesmu tu, nije što sam ja to napisao pesmu. Nego to je Žika Radović napisao, iz Kraljeva. Nego se vrati smo kući, to, taj dan ne snim ni 1-0 za mene. Ukaz zovne Kvaku i da Kvaki tu pesmu. Ja bosem sam 1-0 i tako ti to. I tebi ostanu brojke, jest, a Kvaki reči da ubija, jest, da jest, ubija ljude jest, tamo gde su najtanji. Nego, ajmo mi kad su ti brojke suđene da rastavimo tako. Jeste, jeste. 1-0 za mene, 77. godina prošlog veka. Yes. I ovde je iskorišćen, to moram da kažem narodu, zapravo motiv za foršpil preuzeto kompletno Ramino kolo. Jeste, Boje Vasića. Čija je to bila ideja? Pa kad smo došli u studio, Šišić svira opasnu violinu i tek izašao novo Ramino kolo i svira... Boje Vasić. Jeste. Ramina, i rekao, Vukaš, to kolo, dobro kolo, da sve. Ja priđem kao Šišić, možda sviraš ti ovo za foršpil 1-0. Kaže, ne smijem, brate, ne smijem, tuže. Ma ne, se ja ću platiti sve, sviraj taj foršpil. Imali ste sreću, yes. Boja bio dobar čovjek, yes, pa vas Boja, nije tužio yes, i tako yes, je ostalo. Yes. Evo, poštovani prijatelji, da čujete zapravo... Ja bih rekao reči pesme 1-0 za mene uz Bojino, odnosno Ramino kolo. Da budemo najprecizniji. Orkestar Branimira Đorđevića. Pesma kao lek. Poštovani prijatelji, Boris Lazović je eto u narodnoj muzici s početka 70. godina proslavio brojke i od njih je lepo živeo. A onda si proslavio, ja bih rekao, najopevanije srpsko ime u narodnoj muzici, a to je Mile. Ja svoje drage ljude, drage prijatelje, oslovljavam uglavnom sa Mile. Zašto? Ima nešto u tom imenu, ne znam da li si razmišljao o tome, poštovani Borise, ima nešto nevino u tom imenu Mile. Jer kad si čuo da je nekad neki Mile obio banku, da je nešto opljačko, ne, da je Mile nekog prevario i tako dalje, da je izdao državu neki Mile. Barem ja nisam. Samo ljubio, samo sam ljubio, samo sam ljubio. E sad ovako, ti si snimio, opet zahvaljujući velikom Predragu Vukoviću Vukasu, jednu pesmu koja se, ja to kažem, onarodila. Primila se u narod, seo Mile na livatu. Jest. Kako je došlo do te pesme i naročito kako si uneo u pesmu ovako jedan gromoglasni, onako huk, ja bih rekao, da. Momaka iz Crnuća, ako se dobro sviđa. Da, da. Pa znaš kako je to je nastalo, imam ja livadu, zove se Jasike. Livada se zove Jasike. Tvoja livada? Moja livada. I tu imaju Jasike, stvarno, na toj livadi.
I ja odšao kod Vuka sa Vule, možda napravimo pesmu nešto u Jasici. I on kaže, hajde da vidimo. I on zove neko Svetena Gajića. On je, taj Gajić je napisao Plomić Čačanski stav. Kako da ne, mnogo lepih pesama. Jeste. Kako da ne. I malo Vukas, malo ja, tekst. A mi smo ranije to pravili tekstove, ja dam Vukasu dve, tri reči, Gajić dve, tri reči, nema veze čiji pa se tekst. Dopunjujete. Ja, dopunju, jesu, pa i tako. I ja napravim pesmu Seminal Livadu, Zagrije Suru Mladu. I tako je nastala pesma Seminal Livadu. E, a mi ćemo za večerašnju priliku, pozvali smo tvoje drage prijatelje jest. I moje, gospodina Slobodana Betulića jest. Betulu i Ljubivoja Cvetića Crleta, jest. Da ti budu pratnja, tako? Jest, jest. I evo kako to zvuči i jest. Kako to izgleda, naravno. Jest. Seo Mile na Livadu, snimljena 80. godine prošlog jest. Veka. Jest. Ovde prati ansambl maestra Miše Mijatovića, koga su u to vreme zvali početnik. To i jesu bili njegovi početci, doduše neki ga i dan danas zovu početnik. Dakle, maestro Miša Mijatović i grlati gospodin Boris Lazović. Pesma kao lek. Gost emisije, rudničko-takovska legenda Boris Lazović. Borise, čuli smo počeci vezani za ovce i za frulicu, ali pošteno rečeno svi oni koji te znaju godinama i desetljećima, što bi neki rekli, ipak te najviše pamte po harmonici. Jeste, jeste, jeste. Svadbe, kafane, vašari, šta si najviše svirao? Pa svirao sam vašare, svadbe, igranke, sve živo što se svira. I čak da napomenem, svirao sam jednu bogatu sahranu. Bogatu. Moj da, čekaj, bogatu sahranu? Bogatu. U kom smislu bogatu sahranu? Pa sad ću ti ispričati. Ajde. Ovaj, dođe čovek kod mene kući i plače. Kaže, Boris, kaže, ubio se ponjo. Jedan frizer iz Gorimlavca. I plače. I dođe kod mene i vodi dete jedno žensko. Ja rekao, ovo dete sino kod mene, kod moje čerkica, kao deca tu, da se vide. Đavola, on kaže, ostavio mi strikan, kaže, 500 maraka u tegli za rogo. Da svira sahranu. Ne mogu ja to, rekao, ja to ne radim i ja to ne mogu da sviram. I popimo tu kod mene po rakiju, po kafu, sedeli, molim te, ostavi amanet. I da mu otpevaš to, cigani to, evo piše. Evo i pare, evo tegle. I rekao mene da sakrijem to za rog. I kad sam budem čuo da se on ubio, da dođe kod mene da to donese te pare. I ja kažem, to svira neki trubači, šačka, daću ti adresu, ja ću da dovedem trubače. Ja posle tamo vam žena kaže, ma idi kad se čovek. Posle mene počne da grize savest, da ne ide da svira. I onda kada mog razljara od strica, Dragan se zove, mašina ga zovu. Rekao, Dragane, imamo jednu tezgu, rekao, 2 sata, 500 maraka, nema ni 2 sata, rekao, i gotovo. I bato, kako... Teko kod da saranite čoveka, jel? Jeste, kaže, joj, bato, tamo nevim para, kaže, očivo. Kad njegov čale izaista od Dragana, kaže, i te svirajte, bio sa mnom u bolnici, pričao da će nešto da uradi i Boris da mu svira. I te svirajte. I pođemo mi, doneli harmonike. Nas trojica i moj pokojni brat, Kineza zvali, 3 harmonike, dođemo, narod je samo zgleda. Nema pop. Niko ne da na rakije, bar da popijemo malo, da se napijemo. Počnem ja, polako, krete povorka da ga sahrane. Ja počnem da sviram, to cigani, to, i počnem da plačem. Moj brađa, taj ostrica, Dragan, on zateče, to cigani, to, ja vidim mu stavili 50 maraka na harmoniku, on samo sreće. Ja plačem, on peva. Dok smo stigli do groblja, Gorane, ne veruješ, pune harmonike su bile para. Uzeli smo mi tad, pa šta si svirao toliko? Jesi samo jednu pesmu svirao? Ma sve, celu sahranu, kolo na grobu. Kolo si svirao? Kolo svirao na grobu. Duva, vetar, nijedno ono 10-20 evra što je bilo po harmonici,
Svud, nije otišao, nije spao. I on, majko moja, kuće, on sad. Ja rekao, dobro, završilo se tu, sin platio sve to, tog čovjeka. Ti idemo kući. Kada je sin, kaže, ne može da te kući. Rekao da se mora dođe kući da se svira. I u kući da svirate. Kući, ajde vam i u kuću. Svirali, svirali u kući. Rekao je dosta, kaže, jeste. Kaže mi mojim kolegi, mu razredo srice, mojim, ajmo u kafanu, sedemo negde i da častimo celu kafanu ko će sada pije i da ponese kući. I tako je bilo. Bogata sahrana, glavni igrač na bogatoj sahrani bio je Boris Lazović. A sad, poštovani prijatelji, bit će glavni igrač u pesmi Predraga Vukovića Vukasa iz 80. godine sa iste ove ploče gde je i Seo Mile. To je prelepa pesma, Golubice moja, pamtiš li mi ime, svi ljubave, a ja ne imam s kime, opet uz orkestar maestra Miše Mijatovića i opet uz pomoć i podršku Slobodana Betulića Betule i Ljubivoja Cvetića Cvrleta u ovom spotu, premijerno za emisiju Pesma kao lek. Pesma kao lek. Poštovani prijatelji, kao i uvek, specijalitet emisije Pesma kao let je na neki način izlet u romantičnu prošlost. Sad čak i napravih jedan izlet Pesma kao let. Nije baš kao let, nego kao let. Ali, htedoh reći, uvek je bolje napraviti izlet u romantičnu prošlost nego ljudima obećavati svetlu budućnost, kao što to rade političari. Pa u ovom mom izletu u romantičnu prošlost, evo, piše lepo na omotu ploče, pokazujem i Borisu i vama, poštovani prijatelji, evo, to je prvenac, dođe mojih 5 minuta. I sa druge strane, uramljena slika. To su tvoji počeci, evo, sve piše, Predrag Vuković Vukas, Boris Lazović, Ruždija Krupa, ansambl Dragana Aleksandrića. To je prva. Druga, 76. godina. Ništa lepše od ljubavi i Grešna žena. Nećemo stići. Jer sećaš kak ide ta Grešna žena? Da, sećam. Aj, pusti malo glas. Kako beše? Grešna. Između mene i tebe neko treći sad postoji. Zagrli me, stegni jače. Da nas niko ne razdvoji, zagrli me, stegni jače, da nas niko ne razdvoji. Grešna ženo, čuj moje srce ranjeno, ostani u mom zagrljaju, nemoj mi s Bogom reći, volim te ljubavi jedina, iako si grešna žena. Ne možemo stići baš sve sa singlica, ali evo, sa ove ploče smo stigli. Evo, to je jedan ulaz za mene, 77. godina, a sa druge strane, ja sam doktor za poljubce. I četvrta mala ploča po redu, to je ovo čuveno Seo Mile na livadu. A, jeli, otkud ova frizura? Pola metra si pustio kosu. Jesam, pa imao sam. To je bilo moderno tada. Pa baš, Goran, dao sam ideju kad sam bio lep i mlad, baš da napravim pjesmu, kad sam bio lep i mlad, radio sam što sam hteo, ljubio sam i voleo. Znači, to ti je najnovija pjesma. Sad ću da napravim takvu pjesmu, kad sam bio lep i mlad, kad sam vidio omote, jer ja sam stvarno nijedno nisam ploču sačuvao. I nisam imao gdje da čuvam, ako, pošto sam izgubio malo vid, ne vidim, pa ne mogu sad YouTube-a da vidim ništa i da tako je. Biće prilike, pošto si ti veliki sluhista, Bogu hvala, ako čovjek ima sluh, uši bolje vide od samih očiju. To je poruka i za Borisa Lazovića i za sve vas, poštovani prijatelji, koji hvatate na sluh, a sad još jednom načuljite uši, još jednom Mile Nacionale, ali jedan Mile Kazandžija, ti si 84. godine iskomponovao zapravo himnu Kazandžija. Možemo da kažemo da je to himna? Pa jeste, evo, da sad baš i volim što sam tu pesmu sad napravio i što sam je pozvao Gorane u emisiju, pošto sam Apo Čolić izbacio Šljive su rodile koji prošle godine. Ja mu preporučujem da dođe kod mene, imam dobar kazan da tu rakiju ispečemo. Baš dobro. Lepo rečeno. I evo kako zvuči pesma iz 84. godine, ako se dobro sećam, prošlog veka. Dakle, Boris Lazović je to komponovao. Koliko se sećam, Milutin Mijajlović je ovde potpisan kao pisac teksta.
a svirao u to vreme maestralni, za mene i najveći tih godina. Novica Neguanović, pa i danas je najveći. On je institucija narodne muzike. Ja uvek kažem kad pomerem Novicu, on je sveto trojstvo narodne muzike. Yes. Ne zna se da li je veći kompozitor, evo, kad spomenu baš Novicu, imam sad u namjeru da snimam duje sa Novicom, isto harmonice na pesmu, još ja snimim. Ja čekam i tebe i Novicu sa tim duetom, a sada se setimo Mileta Kazandžije. Jeste. Pesma kao lek. Poštovani prijatelji, na moje oduševljenje, gost emisije Pesma kao lek je Boris Lazović. E sad, Borise, ova pesma zaista nosi, ja bih rekao, diže iz mrtvih. Ne znam da li više tvoje pevanje, da li ovi ljudi što ti pomažu, da li maestralna svirka Novice Negovanović. E sad, mene zanima, pošto je Novica počeo i postao to što jeste, a i ti si počeo sa harmonikom i postao to što jesi, zahvaljujući harmonici svoje muzikalnosti, onda kad ja praktično nisam bio ni rođen, ali sam ipak čuo za neke tvoje fazone, kasnije sam to čuo da je Novica Negovanović radio, kažu meni ljudi na Vašaru, između ostalom i Šabačkom, kaže, dođe čovek, prekrije sakom harmoniku i svira. Yes. Ko je to prvi provalio, ti ili Novica, pošteno reče? Pa onako, ja mislim da je to Novica provalio prvi. Pa sam ja to vidio od njega. Ja sam pre Novice dizao harmoniku na glavu i na nogu. A to je tvoj fazon? Jeste, i na nogu harmoniku sam stavio. Čekaj, kako na nogu objasniti? Pa to da ti ispričam, ja sam digne harmoniku na glavu i sviram iza glave, ali samo sam fazone. Jer sad kad se uhvati kamera, onda moram skinem levi kajs od harmonike. Dobro. Rastegne meh i harmonika se spusti dole, skoro do zemlje. I ja zavučem nogu za kajs od harmonike i tako sviram. I narod se oduševi, pa sam pravio fazone, punio sat, ne može da uđe narod po satu. A gledaju to harmonikaši, ali nisu mogli da skinu baš to sve. Pa jedan gledao kako ja to stavio, zavukao na basovski kajs nogu, i tamo vuče harmoniku i svira. I on gledao. Ali muka nije skinuo ovaj kajs ovde, nego rastavio harmoniku i zavuko i tako pao posle. I zavrzo se. I narod se... Samo da ti ispravi fotelj. I narod se to veče vodi se na... Napunio šatu taj harmonika što se narod smeo. Tako već. Dobro. Ajmo mi sada na jednu pesmu koja je, moram da priznam, meni jako, jako poetična. Čim se pominje leptir. Nekog pustolova, znaš ono, a ja leptir pa letim od cveta do cveta. A ovdje jedan šaren leptir na grudi misli. Mnogo lepo rečeno, opet Milutin Mijajlović pisao reči, ti si napravio muziku, Novica svirao. I ova pesma je, moram priznati, totalno zaboravljena, složit ćeš se i ti, ali ja je mnogo volim i ovo je specijalno za moju napaćenu voditeljsku dušu. Jedan narodnjački naftalin, pesma iz starog bunara, iz 84. godine, Šaren leptir na grudi mi slate. Pesma kao lek. Naravoučenije koje možete izvući iz ove pesme, poštovani prijatelji, i leptir traži sreću. Dragi moji prijatelji, dozvolite mi samo da se setim jedne mudre misli iz svetih knjiga, kad već pričamo o traženju sreće. Kaže da su neki ljudi postali mornari zato što su čuli da na nekim ostrvima raste cvet od čijeg se mirisa postaje sreća. Oni koji su se vratili ne znaju o tome ništa, pitajte one koji se nisu vratili. Toliko o sreći večeras. A sad, poštovani Borise, gledamo ovde tvoju malenkost, Betulu, Cvrleta. Koliko si samo Vašara odradio i sa njima dvojicom, sa Betulom posebno. Koje ste sve cake primenjivali ti, Betula, svaka, da privučete ljude? Svakako. Hajde da čujem neke fazone. Ja sam dizao harmoniku na glavu, Betula i on. Pevali, radili, svašta, lepe pevačice imali. Uvek ste imali lepe pevačice. Uvek, Beto, lepe pevačice, lepe ja i tako.
Uko je bilo takmičenje po vaserima. Ja smo uglavnom betala pobeđivali na vaserima, svugde. A čekaj, a šta znači to takmičenje? U kom smislu takmičenje? Pa to, ko najduže ostane po šatra na svira. Čija šatra najpunija? Ili čija je najpunija. Jeste, čija je najpunija. Imao je betala fazona i fazona. Jednom ja svirao vaser u Borču, a on malo tamo dalje tu. I ja vidim, nema gosta pod mojom šatru. Šta je to, Bog te bilo, šta da bude? Nema, samo dođe neko. Kaže, Enea, kaže, Betula napio neko, kaže, što vozi budu, onaj, kako se zove, onaj kombajn. Sreća, preprečio se kombajn na put. On preprečio kombajn, Betula, na sred put. I dalje neći prošli. Ne možda prošli ljudi, vedi. Onaj ko mogo peške doći, on došao. E tako je to bilo. To je samo jedan od milijarde fazona tvojih i Betulina. A sad, poštovani prijatelji, sa istog ovog LP-a u saradnji sa maestrom Novicom Negovanovićem, koga pozdravljam, ma gde sada bio, da čujemo još jedan slatkiš, još jednu neizvikanu pesmu, da tako kažem. To je pesma Puna Bosna lepih devojaka, mnogo cura, a malo momaka, eto belaja. Opet Boris Lazović komponovao, Milutin Mijajlović napisao reči, a odsvirao maestro Novica Negovanović, neću da kažem najlepše, ali najslađe na svetu. Pesma kao lek. I Boris Lazović od početka. Eto, razmišljam koji podnaslov da stavim ovom svom ciklusu emisija na televiziji Duga Plus. I eto, sinu mi ideja, Boris Lazović od početka. Znaš zašto od početka? Da. Ja svakog svoga gosta obično preslišam njegove pesme i moram da ti priznam, poštovani Borise, ti se dobro držiš kako su čak i neki, ajde da kažem, izvikaniji od tvoje malenkosti, prosto pozaboravljali svoje ove prve, jel da, pesme koje jes, snimali, koliko vidim, ti se sećaš dosta dobro. Jest, dobro. Redko si koju zaboravio, to moram ti priznati. E, sad ću da pokažem ovaj album iz 84. godine, evo ga, u punom kadru, Boris Lazović, ovamo su kadri kako se rakija peče, jel da, znači ono što si poručio Zdravku Čoliću. Jest. A sa druge strane je spisak od 8 lepih pesama. Eto, večeras smo čuli samo 3 pesme sa ovog albuma, inače tu su pesme Kazandžije, Reče meni čovek stari, yes. Oj moravo lepotice, yes. Zanelo me njeno milovanje, Puna Bosna lepih devojaka, Oj curice iz zelenog luga, što smo snimila, nećemo stići da emitujemo, Neko ti je kucao na vrata i Šaren leptir, eto, turena pesma kao zadnja, a moja omiljena. Yes. Nego, Borise, kaži ti sad meni ovako, ti si poznat, a ja sam to rekao i u najavi emisije, da si ne samo izvođač, nego i stvaralac lepe narodne muzike. Kad kažem lepe, mislim novokomponovane u izvornom narodnom ruhu. Yes, to yes. je tvoj specijalitet. E sad, ima jedna pesma koja se onarodila, zahvaljujući radio stanicama i zahvaljujući tome što je snimio Stevo Damljanović. To je čuvena pesma Neko vozi motor, neko vozi traktor, ja i moja mala motokultivator. Yes. Ali malo ljudi zna da si ti komponovao tu pesmu. Yes, yes. Kako? Pa pesma je nastala tako što su deca pevala ulicu, moj auto nema vola ni kabinu. Čekaj, koja deca, čija deca? Pa moja ćerkica mala, tada je imala 7 godina i njene školske drugarice i drugari igrali se, pevi, neko vozi motor, neko vozi traktor, ja i moja mala motokultura. Pa hoćeš da kažeš da su tvoja deca smislila taj refren? Deca su s tim ovaj refren, posle sam ja napravio, moj auto nema. Moj auto nema vola ni kabinu, pali se na kanap, ja na curu finu. Moj auto nema vola ni kabinu, pali se na kanap, ja na curu finu. Neko vozi motor, neko vozi traktor, ja i moja mala motokultivator. Jesi ti zadovoljan kako je to naš drug Stevo da nam? Kako nisam, prezadovoljan. Ali ja nisam htio da snimim tu pesmu. I on čuo, ne da peva ja po svadbama, kaže, Boris, mi znaš tu pesmu, hoću, pošto to, brate. Snimi džabe, samo rekao, teraj. Samo nosi. Ne nosi. I ja posle po Milanovcu čuvem, samo bije po radio stanicama. Jeste. Rekao, što mu da tog? Ali tako, da. E, reci ti sad meni, pre nego što čujemo jedan od tvojih sigurno najvećih i najpoznatijih pevačkih hitova, to je pesma To cigani to, tu nema nikakve dileme.
Tu pesmu nisi snimio samo ti, nego ko zna koliko još, što bi se reklo, i znanih i neznanih. Jes, ko nije presnimio, Pa kako se ti ovako osjećaš kad ti neko snimi pesmu sa pitanjem ili bez pitanja? Pa ne znam kako se osjeća, da i tužim, ne isplati mi se, da idem po sudovima, ne vidim sad. A da ti, nije ni loše kada neko ti presnimi pesmu, ako zna da peva. Ako zna da peva, jes. Jeste, pa čuješ tako kako to zvuči. Neka nek pevaju samo. U stvari bitno da s pesmom pevaju, da. Jest, jest. Ostaće onarođenije, još jest. Ako ljudi znaju da je pevaju. Jest, jest. Ali da kažemo ovako, ko je autor te pesme, ko je to komponuo? Ja sam komponuo pesmu, to Ciganje to, a tekst napisao Milan Bojović. Inače, samo da kažem, da pozdravim gospodina Milana Bojovića. Jest. I mog dobrog druga i saradnika, jedna kompletna umetnička duša. Jest, jest. Koji je izuzetan slikar. Jest. Izuzetan organizator narodnih manifestacija. Jest. Bojoviću, pozdravljamo te. Jest. Uz tvoje stihove, tvoju pesmu, jest. To Cigani to. Jest. Pesma kao lek. Eto, bila je to ovako jedna zaista malo skuplja tezgaroška pesma. Yes, ovo yes, uvek yes, izvlači pare. Yes, yes. Samo da kažem da je ovde svirao maestro Zoran Seničić, jel tako, yes, sa svojim yes. ansamblom. Još jedan u nizu kraljevačkih velikih majstora narodne muzike. E sad, Kraljevo, Gornji Milanovac, ti si, ja sam to i rekao na početku, nesumnjivo legenda narodne muzike iz tog tvog tako skorudničkog kraja, ali... Ajde sad malo da se vratimo i u neko doba kad si ti bio baš dete. Da. Ko su tada bile legende narodne muzike iz tog kraja? Pa, da pomenemo možda neke ljude. Jeste, pa Mića Stojanović, Novica Negovanović, e tako ti. Dakle, to su bili, Dragan da kažemo, Aleksić. Neki tvoji uzori, jel jeste, tako? Dragan Aleksić. Iz Mrčajevaca. Jeste, iz Mrčajevaca, tako. Dobro. Eto. Reci ti sad meni, poštovani moj Borise, ovako u samom finišu emisije, kad pogledaš ovako, kad podvučeš neku crtu, je li ti žao zbog nečega? Jesi li nešto propustio u ovom svom poslu? Pa jesam propustio, treba sam malo više da se angažujem i da se trudim, ali ja sam... Je li ti žao što nisi bio malo više ovako u medijima? Pa jeste, jeste, jeste. Ovo je praktično jedan od tvojih prvih televizijskih nastupa. Jest, ja ne znam jest. Da si ti nekad u životu uopšte bio ovako na nekoj televiziji. Pa nisam, nego prvi put, Bio sam na RTS-u jednom i tako jedna pesma, jedna ali želja. Ali jedna pesma. Jeste. I tako. Ali Bogu hvala, ja mogu da primetim da tvoje pesme ipak žive u narodu. Ja, žive, žive. I to bez neke velike reklame, vidiš, u tome jeste neka poenta. U tome jeste, vidiš, neka poenta, što zaista prave vrednosti kad ta dođe. Jeste. Kao što mi reče onaj moj slušalac iz Australije na Facebooku, ej, kaže, 40 godina je nisam čuo, ne znam ni ko je peva i kaže, ne mogu da verujem da ću dočekati utorak da čujem pesmu Dođe mojih pet. Da, da. Uvek se dočeka nekih 5 minuta. Ja pozdravljam ovo puno. Kako da ne, zaista me čovek ovako iskreno oduševio. Inače, dužan sam da ti prenesem neke poruke mojih prijatelja preko Facebook profila. Pozdravili su te i Mirsada Bećirović, Radojka Milošević iz Lučana, Raša Pavlović, Milan Bojović, slikar, tekstopisac, Mlađa Nikolić i Šiljakovca, kaže, pozdrav i puno, odabro si pravo gosta. Zaista su se mnogi oduševili. Jeste, evo ja njih puno pozdravljam i želim sve najljepše. Hoću da ti kažem, Borise, da su mnoge tvoje kolege čestim pojavljivanjem na televiziji pomalo dosadile narod. Ja to moram da kažem najiskrenije. Ja i ovako su ljudi, gladni, baš ovakvih veličina kao što si ti. Zaista i hvala ti što si došao u emisiju. Hvala i tebe što si pozvao. E sad, poštovani prijatelji, u samom finišu emisije, kako propustiti jednu šmekersku pesmu koja kaže... E, daj mi Bože što mi misli žena, a ne daj Bože što misli majka. Jel to tvoja misa, jel to tvoja kompozicija? Ko je to napisao? To je isto Milan Bojović napisao. Napisao reči, a ti si komponovao. I evo da čujemo ovako pesmu što bi rekao Vuk Karadžić sa Naravoučenije. Pesma kao lek. Da se dotaknemo još malo kompozitorskog opusa gospodina Borisa Lazovića. Dakle, on je komponovao pesme ne samo za Steva Damljanovića i za sve ove koji su presnivili to Cigani to, a ima nekoliko.
Ti si komponovao i za Snežu Đurišić, i za Nadu Topčagić, i za Radeta Jorovića, koliko se sećam, za Elenu Broćić, je tako? E sad, od svih tih gore pomenutih imena, čini mi se da je u narodu naročito živnula ovako jedna domaćinska pesma, Rade to snimio, kako beše danas, mi se šurak želi. Kako ide to? Hej, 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 hej! Hej, svirači, svirajte za zeta, mladencima za sva srećna leta. Mlada nam je lepa kao beli cvet, svadba muška, ja glavni zet. Danas mi se šurak ženi, lepo njemu, lepo meni. Šurnjajce, ispuri mi želje, zaigrajmo, nek počne veselje. Običaj je to, svi ljudi znaju, da se prvi poljubiš urnjak. Šta ćeš, koliko sam je puta sam pročitao u željama i čestitkama, moj. Dakle, komponovao si zaista mnogo pesama od kojih si ranio lebom. Jeste, i Nade Topčagić. Poboljšavao krvnu sliku u novčaniku svojim kolegama, to volja reći. I aval ti vera i kapa ti dole i svaka ti čast na tome, a u to ime u samom finišu. Malo da se odužimo tvom Takovu. Jeste. Snimio si pesmu Oj Takova, pošto se uvek u Takvu održava jedna lepa manifestacija, festival, i to baš tamo gde je naš sveti knjaz Miloš rekao, evo mene, eto vas. I da pozdravimo Milivoja Likića, organizatora. Tako je, i naravno, ti si praktično, možeš da kažeš, oživeo tu manifestaciju i evo u čast Takova pesma Oj Takova. Jeste. Pesma kao lek. Poštovani prijatelji, kažu da je sportskom komentatoru najteže ostaviti fudbalski teren i mikrofon. Pa sam se i ja jednom prilikom zapitao, a šta će biti kad zamukne moje voditeljsko grlo? Borise, šta će biti kad se jednom bude morala okačiti harmonika o neki klin? Pa ne, ja mislim... Da te malo ovako... Ja mislim dok sam živio da ću da svira harmoniku. I sad malo komponujem kući i tako slabije idem po svadbama, po vačerima sad, ali uvek komponujem i dalje, sviram još harmoniku. Pa neću da je ostavim sigurno dok sve budem bio živio. A napravio sam pesmu ovako jednu lepo harmonici, kad je budem ostavio. Moram da ti priznam da si me pogodio sa sljedećom pesmom. Da, da. To je zapravo motiv, najteže će meni biti harmoniku. I baš da pozdravim sve gledaoce sa ovom pesmom. Zaista ti je pesma, prelepa. Ali predlažem da tu pesmu ostavimo za sam kraj. Sad nešto da kažeš o tvojoj najnovijoj pesmi Druže iz Gruše. E, pa tu sam pesmu odavno ima napisana i razmišljao o mom drugu Betuli. Rekao, mora jedan duet sa Betulom da otpevam, kako budem znao, i setim se. Bio na jednom vašeru i jedan čovjek kaže, gde si druže iz Gruže? E, rekao, eto te, evo te ime. Evo druže iz Gruže. Jest. Znači, ti iskoristiš sve što mudro čuješ u narodu. Više sam pesama napravio iz naroda, sam čuo od naroda. Ovo radu sam napravio, da mi se šurak ženi, to je isto došao zet, jednu svadbu u Borču, kaže, Boris, a nešto za zeta, rekao, nema pesma o zetu. Ma kaže, izmisli nešto, dan se šurak ženi, lepo njemu, lepo meni. On rekao čovjek sve. Sve ti je rekao. I ja rekao, hvala. Kako prost čovjek iz naroda može da ti otvori umetničku dušu? Jes. Druže iz Gruže, molim vas, kolega. Pesma kao lek. Eto, poštovani prijatelji, to je najnovija pesma iz umetničke radionice Borisa Lazovića. Reči ove pesme napisao gospodin Milan Bojović, odsvirao maestro mlada, harmonikaška Nada Gorana Vramović, snimljen u studiju Đorđa Marjanovića. Ista ekipa će odsvirati i ovu našu oproštajnu pesmu. Opraštamo se samo za večeras, ali poštovani Borise, ja ti unapred zahvaljujem što ćeš mi doći opet. Hvala ti puno na ovoj prelepoj večeri. Hvala ti me, Gorane, što si me pozvao i doći ću kad god pozoveš. Živ ti meni bio. Uz tvoju oproštajnu pesmu, najteže će meni biti harmoniku ostaviti. Boris Lazović. Evo. Pesma kao lek.
pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek.